πρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τις υποστήσετε, ότι παράσι ο ύλας νοσέστη. Τον Αρχή Φίλην Κύριου Πίστον, να U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestre, danas 25. septembra po starom julijanskom kalendaru ili po novom, 8. oktobra, Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja predstavljenje prepodobnog Serije igumena Radonješkog i cele Rusije čudotvorce, kao i prepodobnu Efrosiniju Aleksandrijsku i Suždalsku. Njihovim molitvama, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan. Amin. Reč prepodobnog Ave Porfirija Kapsokalivita, naslov besede: Nemojmo suđivati, jer Bog može dopustiti da padnemo u iste grehe. Otac Porfirije Kapsokalivit nas je savjetovao da ne osuđujemo druge zbog njihovih grehova, jer će Bog tada dopustiti da i mi padnemo u iste grehe. On mi ispričao sledeće: u jednom selu neka domaćica je ložila vatru u peći kako bi ispekla hleb. Dok je to radila, mislila je kako bi u toj peći sa zadovoljstvom ispekla devojku iz susednog sela, za koju se nije znalo s kim je zatrudnela. Posle nekoliko godina, u vreme dok je muž ove žene bio u inostranstvu, ona je zatrudnela sa nekim meštaninom. Zbog toga nam Bog zapoveda da nikoga ne osuđujemo, čak ni naše neprijatelje, nego da sve blagosiljamo, da blagosiljamo čak i neprijatelje. Starac je bio specijalista i lekar koji isceljivao ne samo ljudske duše, nego i popravljao odnose među ljudima. On mi je govorio: naš cilj nije da sudimo zlo, nego da ga popravimo. Ako osudimo čoveka, on može doći do potpunog rastrojstva, a ako pokažemo razumevanje i ako ga podržimo u onome što je dobro, on će se spasti. Grešnika moramo susresti s ljubavlju i moramo s poštovanjem odnositi prema njegovoj slobodi. Kada u porodici neko nehotice sruši vazu sa stola, nas obično to uznemiri i obuzme gnev. Međutim, ako u tom kritičnom trenutku pokažemo razumevanje i praštanje, uzdići ćemo se iznad svega što se dogodilo, na taj način ćemo zadobiti i svoju i dušu našeg brata. U tome se i sastoji celokupan duhovan život, kretanje uvis usred nedaća koje doživljavamo, prelaz od negodujećeg egoizma ka razumevanju ljubavi. Bogu našem slava i hvala va vijek. Amin.